pre i početka, hoću da vidim jel mogu ja i sebe da vidim, ja mislim da vidim sebe kako u redu, baš dobro izgledam, ajde možemo da snimimo, važi, važi, ajde. Prijateljstvo. Jedna od najvažnijih stvari u životu čovjeka, možda sem ljubavi, je prijateljstvo. Šta je to prijateljstvo? Ko je to prijatelj? Koliko mi prijatelja možemo imati? Ko su ti ljudi koje mi možemo nazvati prijateljem? Živimo u jednom jako, jako teškom periodu istorije i sveta, društva, tako da naći pravog prijatelja je vrlo, vrlo, vrlo teško. Vrlo, vrlo, vrlo teško. Sad postavlja se pitanje na koji način mi određujemo ko nam je prijatelj, šta je to prijatelj, na osnovu čega je prijatelj. Teško, jako teško. Neko mi je jedan put rekao, kaže da ti je prijatelj, zamoli ga da ode da potpiše u banci. Odvedare ćeš vidjeti na njegovom licu da nije baš tako veliki prijatelj. Naravno, to je stvar, ali ja tvrdim i verujem u to, da ako čovjek u životu uspe da ima dva, tri prijatelja za koje je 100% siguran da može da računa na njega u teškim momentima, jer u dobrom smo svi prijatelji, nema problema, kafu popiti, otići na neku feštu, sve to, svi smo prijatelji. Problem se pojavljuje kada je potreban pravi prijatelj. Ja sebi mnogo puta postavljam pitanje koliko ja takvih prijatelja imam. Iskreno da vam kažem, vrlo teško odgovoriti. Ali pretpostavljam, ako pomislim na ljude, možda tri, četiri čovjeka na koje smatram da mogu računati da su mi iskreni prijatelji. Ali da li je to tačno, nije isprobano. Nije isprobano. Ja mislim, recimo, za sebe. Iako je to malo sa egom, ali u svakom slučaju mislim na sebe. Ja mislim da sam ja u stanju da budem totalni prijatelj. Ja sam voljan za prijatelja, za čovjeka kojeg volim i kojeg smatram za prijatelja, učiniti vrlo mnogo. Možda mnogo više nego mnogi drugi ljudi. Da li se to može nazvati totalnim prijateljstvom, da li je to, nikad nećemo znati. Jednu stvar mogu da kažem, ljubav i prijateljstvo, oni su jako bliski jedan drugome. Nema ljubavi bez prijateljstva. Ljubav bez prijateljstva nije ljubav i prijateljstvo bez ljubavi je isto vrlo teško. To su dve stvari koje su vezane jedno za drugo. Živimo, kažemo, u periodu kada je jako, jako teško odrediti ko su ti pravi prijatelji. Ovo je materijalistički život. U svakom slučaju trebamo verovati, jer to je jako dobar osjećaj da imamo nekoliko prijatelja na kojem u svim mogućim momentima možemo računati.